kako postaju mic po mic jučerašnja vest. Takve situacije su prevelika nesreća za jednog čoveka. To su nesreće našeg društva. I ne može jedan čovek i ne treba jedan čovek da ih nosi. Treba da ih nosi jedno društvo. Zašto? Zato što smo ljudi. I ako postoji išta zajedničko, onda bi trebalo da bude ta bol koju moramo, ali zaista moramo da delimo, jer više govori o nama nego o jednoj situaciji, a te situacije su postale sve češće. Sa nama je Dušan Pešić, advokat, poštovanje Dušana i dobrodošli. Dobar dan. I Dragiša Jošić, otac, sad ću da pokažem sliku da bi shvatili, da bi povezali, otac Violete, koja je surovo ubijena nožem i koja je dva ili tri dana bila vest u dnevnim novinama. Ubica je uhvaćen odmah i automatski prestaje da bude zanimljiva za žutu štampu, za crnu hroniku i tu se negde povlače svi i ostaje samo Dragiš. Pričat ćemo i sa strane advokata, bit će ih još, uključivat ćemo eksperte koji objašnjavaju šta je to ubistvo iz strasti i da li uopšte postoji ubistvo koje nema strasti i da li uopšte postoji način da se neko brani ili način da neko živi sa tim šta je uradio. Dragiša, kada je u pitanju neko koji ima 18-19 godina, mi onda kažemo da je ubijena devojka. Međutim, nije. Ubijena je beba, ubijena je devojčica, ubijeno je sve što sačinjava život. Cela porodica. Cela porodica. Faktički. Jel nema naslednje? Vi ste sami odgajali Violetu. Pa da, uz pomoć oca i majke. Vaša supruga je mlada, nju dobila i posle 6 meseci vi ste ostali sa devojčicom. Sa njom malom i... Odgajivali je, mučili smo se, ali dete odgajam baš kako treba. Šta znači kako treba? Pa, bila je kulturna, svakom se javljala. Učila je školu solidno, a kada je sve to završila, položila je vozački. I to kada je završila, teo sam da je kupim kola. Tu je počela da sarađiva i sa majkom, da se čuje. Majka obećala isto auto da je kupi. Dobila je posao da radi, znači na tom poslu. Gde je radila? U Rauhu. Vi ste u jednom selu koje je malo udaljeno od Kocelja? Pa da, obilaznim putom 15 km, prekim 90 do moje kuće. Koliko ima stanovnika u tom selu? Pa ne, mnogo, da mislim, 280 glasača. I svi se međusobno vrlo dobro znaju? Svako, svako. Svaku sam kuću ulazio, svaka kuća da ulazila nije. Znači, nikog nisam mrzio, nikome mrzio nije. Znači, jedna porodica koja je svima činila dobro. Vi ste i sa vašom bivšom ženom ostali dobrim, sa njenom majkom. Da. Oni nigde su i bili u kontaktu? Jesu, jesu, već dugo vremena su one, sigurno za 5 godina su već u kontaktu njih dve. I dao sam auto, moj auto, Violeti, da ide kod majke. U posetu i tamo. Vraćala se. Nikada nisam branio ništa. Najđe u odrastanju svake devojke, odnađe jedan period života, ja ću izmaknuti ovaj keks danas, kada nađu momka. I to je deo koji je na svakom je na drugačiji način težak. Violeta se i tu razvijela u nekom uobičajenom pravcu. Ona je našla momka koga ste vi upoznali. Pa da, ona je se slagala i se sa njim solidno. Znači, ona je malo sam branio na početku, nisam dozvoljavao dok ne, barem govorio sam da ne traži momka, nek ima momka, ali da ne stupa u neku vezu sa nekim, nađi sebi posao, zaposli se, završi školu, pa tek onda. Pa malo te ne, možda mi poslušao, možda i nije u tome. Ajde, našla je, nisam mogo da je suzbijam. Jedino dete, znači, volim da je pomognem i trudio sam se da je, ajde. I našla je toga, da ga nazovem zlotvora. Krenuli su, zapravo, dolazi je kući kod mene, znači, na ručkove. Išla je ona kod njega na ručak, da su stvari, to... A on momak iz istog sela? A ne, taj momak iz Koceljeve, to što je uradio. Nedaleko? Pa da, išla je, znao sam gde je kuća njegova i...
roditelje mu i majku mu ne znam. Oca mu znam iz viđenja, viđao sam ga, ali mislim da on mene ne zna. A nije ni bitno to. Ali je prilično, kada čujete te priče, kada su tako mala mesta u pitanju, i ta njegova porodica je prilično uvažena i ne postoji ništa čega bi se plašili. Njegova... Pa bili su, uvaženi su, poznati su kao... Sad ja mnogo ne ulazim da upoznajem ljude te. Znači ja sam znao svoje društvo, okolinu, to. Znači većina je i na sahrani tako... se vidjelo to koliko je došlo to naroda. Preko 1000 je bilo. Kad je bila sahrana? Preko koliko? Pa bila je 15. Sad oko toga? Da. Sad moram da razgovaram malo sa advokatom. Kada su u pitanju te okolnosti u kojima se dogodio ubistvo, često se ide od toga iz kakve je kuće, da li je momak bio ranije problematičan, poznat policiji. Kod ovog momka takve stavke realno ne postoje. Pa čujte, da vam kažem. Ja sam advokat u Koceljevi, rodom sam iz Batalaga. Batalaga je deo Svile Uve, odakle potiče rodom Luka Lazarević, odakle potiče rodom Janko Veselinović. To je... su dve markantne poznate ličnosti u srpskoj istoriji i književnosti. I bar za Batalage, taj deo, u posljednjih 10 godina niko nikome nije naneo tešku telesnu povredu. Niti je bilo koji predmet teške telesne povrede video epilog pred sudom. E sad, vi me pitate šta mislim o porodici okrivljenog ili pak osumnjičenog, kako ga nazvati. Osumnjičenog sam njegovog oca i majku sam lično poznavao i javljao im se. Oni nisu mnogo uvaženi, a nisu ni poniženi u Koceljevu. Oni su prosječni građani. Majka moja je bivša medicinska sestra u domu zdravlja u Koceljevi. Otac mu je, ona je rođena Koceljevka, devojačko prezime Kovačević. Još i Janko Veselinović o familiji Kovačević. Pominje familiju Kovačević. Interesantno da u romanima Janka Veselinovića pominje se familija Kovačević u nekom negativnom kontekstu. Što se tiče te njegove majke i Ljiljane, ona se krštena zove Rajna, ona je živjela neki miran život medicinske sestre. Saznajem, a i vidio sam više puta, ja iz Batalaga izigravam dežurni sanitet. Kad god se ko razboli, ja odmah tu kolam, vozi i tamo vamo. Bila je vredna medicinska sestra, nije sporno. Otac smo iz okoline Valjeva, koji se doselio u Koceljevu, kao staklarezac, znanstvo. Koji je radio kao znanstvija, izvesno broj godina, da bi nakon čega toga otvorio kafanu, koja je više za kafu i za... sedi. Nije to restoran, nije to nešto ni ugledno, mnogo, a nije ni neugledno. Kafana blizu autobuske stanice koja se zove Car, koja i sada postoji, u kojoj i sada radi taj njegov otac Ljubinko. Što se tiče ovog osumnjičenog Dušana, ja sam ga također upoznavao, ali s njim nikad nisam upoznao. A nisam se upoznao jer sam od tog dečka primjećivao da je uvijek pun sebe. Previše prepotentan, previše gord, previše uzvišen. I ja, ako biste me pitali da protumačim ovo ubistvo, kaže iz strasti, iz ljubomore. Ne. Ovo je samoljublje i narcisoizam. Jer ako dozvolite, ljubomora, čovek nekoga voli. Kad ga voli, on ga ne ubija. On mu popusta. On mu popusta maksimum. Ne, naprotiv, kad čovjek voli sebe i kad ga neko treći povredi, on tada ubija. Jasno. Ja vam samo molim da zapamtite ovdje gdje smo stali. Imamo nekoga na vezi pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Hvala. Dobar dan, halo. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja bih hvala prvo da pozdravim Jovana. Hvala. I da kažem, Milan je iz Biljne. Izvolite. Da pozdravim vaše goste. Jako mi je žao ovoga čovjeka što mu se to desilo. A htio sam samo da kažem,
malo prije što je ona rekao jednu rečenicu, da nije bitno što nije upoznao oca od momka svoje ćerke. Znači, treba upoznati Jovana Ceko. Moja ćerka, ja imam ćerku i sina, ali moja ćerka, ne slušajući mene, danas je ona živa, ali je život tako prošla kao da ne kažem ono bospas. I otišla je na svoju ruku i od kuće. Ja imam 19 godina, tata ja odvojim, ja se odvojim. Svi smo je govorili, par ja je spodin, ostav, odvojim. Ja sam pa njevoj majkom rastovo i odgajila je baba moja, da sam majka, nažal, ja sam postao sam i vali da ne duži. I da kažem, ne mogu se da se prepuste ni roditelji da su krivi, ni djeca da su krivi. Meni je teško za ovog čovjeka. Ja se poistovećujem s njim i kažem, ona moja ćerka živa, ali ne znam kako da vam kažem. Šta se dešava? Gdje roditelji ne misle o djeci. Ja imam 63 godine i pođem autom. Negdje pođem autom. Nije bitno da skončim. Djevojčice od 14-15 godina stopiraju i da vam kažem s oproštenjem, traže od mene para za seksualne usluge. Ja nišam, a rojicu, ne sam ja više se vradio. Znači, krivi su, svi su krivi od centra socijalne rade, od porodice. Ja sam kažem da sam osu sa ženom u braku, možda bolje bilo. Danas, ja ne znam, 3 godine moja ćerka gdje je. Ona ima 30 godina. Gdje vam je sada ćerka? Molim. Gdje vam je ćerka? Ne znam. 3 godine, ja ne znam gdje se ona nalazi. Je li ona doživila takvu tragediju da je... A šta je konkretno? Ne interesuje me njezin otac, nije upoznao njenog oca. Pa trebao je da upozna njenog oca i majku od tog mladića. Da vidi s kim njegova ćerka ide, koja je familija, kakva je, šta je. Ja se slažem sve, počesto je govos kod vas, Jovana, sestro, Miroslav, što ne znam, ja sad ne mogu predivati. Ono što je paše, ono vas pitanje kod njega, da li otuda je neko da odakle, nema pojma. Ne možemo tako, ne može se upoznavati otac svakog momka sa kojim izađe devojka od 19 godina, ona nema 14, ona nema 15 godina pa da je držite u kući, niti možete da idete i da upoznajete svakoga sa kojim vaša ćerka krene da izlazi. Ne može. Možda može u nekim strogim okolnostima, što sigurno ima opet neku drugu stranu i neko drugo zlo sa sobom. Mi ćemo zvati i psihijatre koji će se uključivati u ovu emisiju da nam razjasne te stvari, ali devojka od 20 godina koja kreće svoj život, koja je završila školu i počela da radi, ne može otac da ide za njom i da u redu upozna momka, ali roditelje ne. Reci mi, kada je prvi put dovela Dušana u kuću, kako vam se činio taj momak? Je li to prvi momak koga ste upoznali? Nije. Imala ona pre školsku ljubav jednog mladog deta, ovaj stariji od njeg godinu dana, to je imala kratku vezu, pa je to školska ljubav deta. Posle imala sljedećeg godine jednog momka ozbiljnog, ali sa njim, nažalost, raskinula bi je. On je vama sve pričao? Da, da. Sve. To sam prihvatio, da. A ovoga momka mi je upoznala na fudbalskoj utakmici, tu u selu. Mila. Mada ja nisam tad bio pristalica sa njim, nije bio nekako, kako da kažem, imao je kosu dugu, a bradu je imao i zavezao gumicu i nisam mi dozvoljavao to. Evo, među vremenu, posle neko vremena se on pošišao, obrio i ona upozna mene i kaže, ovo je moj dečko novi. Ajde, znači bolje da bude, da dolazi kući i da se viđamo, nego da se viđa po kafićima, šta ti ja znam, po luta. I tako je dolazi, biva tu na ručku kod nas, na kafi. Sede, pričaju u njinoj sobi, ode, vrati se, izađu veče, dam auto svoj. Znači, ona je dobila dozvolu i može da vozi. A oca, što gospodin kaže, oca sam ja znao njeno, izviđenje.
Znači, znao sam tog čovjeka. Viđao sam ga. Ali nismo se javljali jedan drugo. Znači, nije to... Koliko je to trajalo? Pa ne, baš nisam baš tako... Nikola veze? Pa... Oko 6-7 meseci. Možda malo više, baš nisam... Pazi, nikad nije mi na početku rekla. Možda to meni kasnije, kad je nastupila u vezu sa njim. Možda je meni kasnije to rekla, da nas upozna. Ja nikad nisam jurio za njom da je... To uvek je bila. Svakom je pustana uvek u kafiće, u diskoteke, da ide. Znači, nikad nigde nije napravila neki incident da je... Da se čovjek zavrije. Da, da se... Ili kad joj kaže vreme da dođe kući, dolazle. Uvek na vreme. Zakasno je. Se promenilo njeno raspoloženje u odnosu na... U osnovu na druge momke, kada je počela da izlazi sa njim? Pa nije. Znači, bilo je sve normalno. Sve normalno. Sve normalno, znači, to... Baš u zadnje te srede prejednjenog ubijstva, neubijenog nedelja. Ona je radila noćnu smenu, utorak noću radila i dolazi... A gde je radila noćne smene? Pa u Rauhu, ona je u obezbeđenju. Tek je počela da radi tu u obezbeđenju Rauha i htjela da nastavi dalje školovanje, da produži. Došla je iz treće smene kući, pošto moja ova druga žena i ja treba da idemo na pijac, srezano je pijaca u Koceljevi, da... Pazarimo neke stvari za zimnicu, tako nedostatak oko celje i po grada da se kupi nešto. I kaže ona, idem i ja sa vama, da podigne karticu za platu. Prvu platu. I ajde. Kažem ja nju, aj vozi ti. Kaže, ne mogu, umorna sam, radila sam. Dobro, ja vozio, bio je brazer iz familije moje. Zajedno smo otišli i došli do poštanske štedionice. Ona podigla tu karticu. Ušla u poštansku štedionicu, nas dvoje čekali je ispred. Izlazi ona i kaže da ne bi ja išla sa vama da se jurim po pijaci tamo, da se malo treta, idem kod Dušana na kafu ili kafućino, šta, kafu nije pila, pila je kafućino. A vi kad budete krenuli kući, nazovite mene, ja ću doći. I tako je bio. Mi smo otišli možda tajno neki sat vremena, da smo bili 45 minuta. Nazovem ja nju, rekao, evo krećemo u redu, kaže, čekam vas na ulici. I ja palim kola i tu dao u ulicu. Prelazi ona pešački, pošto je njina kuća na uglu jednom. Ulazi s desne strane na prednje sedište. Seda, on stoji preko, u dvorištu njegovom na ogradi. Naslonjen ovako na ogradu i razgovara sam. Znači, sve normalno, smeška se, priča, znači, bez ikake neke nešto, da su sumnjom mojom, da su nešto u svađi njih dvoje. Onda se sede u kola i dolazimo. Znači, to se posle toga dešava u nedelju. Moramo malo da opišemo, pošto u ovoj priči će se mnogi prepoznati, baš zato što je potpuno normalna. Potpuno normalna. Sa kim je ona živela? Vi ste nju odgajili uz pomoć vaših roditelja, ali vi ste je odgajili posle nekog vremena i ostali u dobrim, normalnim odnosima sa njenom majkom. Posle nekog vremena vi ste se oženili. Da. Kada? Pa, pre 5 godina. Tako, pre 5-6 godina. Znači, čekali ste da ona odrasla? Da, da, odrasla je. Mislim da je završila, bila 8. razred. Ne mogu tačno da setim, jer stvarno sam sad u ovoj... I slabo je pamtiti te godine, brakova, razvoda, to... Stvarno nisam se ni venčavao ni sa jednom ženom. Kad sam doveo tu drugu ženu, postoje možda... 6 mjeseci ona počela da stupa u kontakt sa majkom. Možda je i prije stupila u kontakt, ali nije rekla meni. Jer mi je ova žena rekla, kaže, Violeta, ne sme da te pita da ide kod majke, da se čuje. Preko, ne branim ja njoj, to je majka njena. I od tada je ona počela da stupa u kontakt sa njom i bez problema. Nisam se ja čuo posle, tek godinu dana sam se čuo sa njenom majkom posle toga, kada je ona počela da ide. Čuo se dogovor neki. I kad sam je opravio puno lestvo, prošle godine, nije došla majka. Zvao sam je, bio je deda i baba. Nije ni tamo. Otac i maćeha, u stvari, jer majka je umrla isto moja ženi. Otac i maćeha i polubrat. I nazvati sestru, pošto nema rođenu sestru. Oni su dolazili. Isto veselje bilo, znači, u restoranu. Veliki restoran bio, lepo veselje. Evo, ta je slika sa njenog punoletstva. Kakve odnose imala sa maćeha? Pa dobro. Dobre odnose. Čak je maćeha nju najviše slušala. Šta god je ona zatražila, ona je spremila nju. Hoću da idem ovo, ona ide da je spremila.
spremi se ručak normalno u kući što svi jedemo. Njoj se to ne sviđa. Šta će da jedeš, pita ona. Hoću to i to. Ona potrudi se i spremi. Koliko može, ako je to u kratko vreme, onda ne može. Znači, koji misli, na primjer, lupom sad ćevape, ne možemo stvoriti ćevape kad smo u selu. Ali bile su dobrim odnosima. Slušala je mnogo, ona je malo... Bila žestoka na jeziku, tako da kaže, malo pričljiva bila. A dok je maćeha smirnija žena i tako da. Nikad se nisu postupili. Možda da je prepirka, ali uvek je maćeha popustala. Gospodin Jelen, ako dozvolite da nastavim gdje sam stao. Malo pre rekao smo, ja sam stao kod priče oko ubistva i strasti i ljubomore. Ja lično smatram, evo tu ćete pojaviti psiholozi koji će verovatno protivrečiti moje reči, ali bez obzira, ja ću otrpiti svoj stavu. Lično smatram da ubistvo i strasti i ljubomore ne postoji. Biće ubistvo iz samoljublja. Jer čovek koji je samo zaljubljen i narcisoidan, kad povredi se njegova sujeta, on tada ubija. E sad, to bi se možda u ovom slučaju moglo reći. Međutim, šta mene u ovom slučaju najviše čudi? Da je slučajno ovo ubistvo ove jadne devojke izvršio profesionalni ubica. Mislim da tako precizno ne bi planirao ubistvo kao što je ovo izvršeno. Ja sam punomoćno oštećen i ja sam saslušao u istrazi gospodina Dragišu i Ljiljanu, njegovu tu stranačnu suprugu koji su bili očevici događaja. I ne mogu da shvatim da čovek koji do sada nije ubijao, tako precizno planira i živo me interesuje. On kao okrivljen ima svoja procesna prava. On možda ćuti, možda ne kaže ništa, može da laže, može što god hoće. To je njegova stvar. I on sigurno neće reći istinu. Koliko je rezervnih varijanti imao razvijenih u glavi, šta ako se desi ovo, šta uraditi, šta ako se desi ono, šta uraditi, koliko je rezervnih varijanti imao, a sigurno ih je imao. Jer ovo ubistvo je izvršeno. Kao da je izvršio profesionalni upis. Evo. Krenimo od petka večer. Od 11. Divlja po Koceljevi svojim očajnim vozilom, lupa pet auta, udara čoveku u neku ogradu. Policija ga zaustavlja, nalazi alkohol, ali ne dovoljno da bi ga zadržala. Samo policajci u nezvaničnom razgovoru sa mnom kažu da je jedva stajao na nogama. Postoji mogućnost koja nije dokazana, ja ne znam da li je dokazana, da li će uopšte biti dokazana, da je bio koristio psihoaktivne substance. Pitanje je da li je Violeta znala za to i pitanje je da li je uopšte on zavisi od psihoaktivne substance. Subota popodne, on biva pušten, subota popodne on preti suicidu. Otac prijavljuje policiji. I to ne priče suicidom zbog Violete. Već priče suicidom nema novaca da plati štetu koju je pričinio u petak popodne. I to se sve smiruje. Smirio se nekako. Dobro je, u redu je, završeno. Dobro. Subota popodne. Lajkuje i pušta njenih nekih 20, 30, 50 fotografija. Preko 100 fotografija. 280. Da. 280 fotografija na društvene mreže. Zamolit ću vas, sad jeste vreme za jednu kratku pauzu. U ovoj emisiji će biti kratke pauze. Kako iz mirnog mesta i normalne porodice dolazimo do toga da ostanete bez deteta i to se 20 ubode nožem? Ovo je prevelika tuga za jednog čoveka, ovo je tuga našeg naroda. I ne može da bude jučerašnja vest, a još manje može da bude polovina stranice od Crnoj hronici. Kratka pauza i nastavljamo ovu emisiju. Priključit će se i Zora Dobričanin i psihijatri da probamo da prepoznamo ljude koji deluju normalno, dolaze u kuću za dete koje ste odgajali sami. I sa 19 godina, kad je položila i vožnju i zaposlila se, htela da nastavi školovanje, ko su ti ljudi koji na kuću, na prag, na decu stavljaju tačku? Pauze pa nastavimo.
Prošla je pauza, ovo je emisija o Violeti, koja je sahranjena 15. oktobra nakon što je momak 20 puta izbao nož. Sa nama je Violetin tata, čovek koji je ćerku Jedinicu, koji je podigao sam, onako kako treba, sahranio 15. oktobra i svim devojkama koje su izbodene, upucane u poslednjih godinu dana i više, ali kroz priču Violetinog tate. Dakle, dete od 19 godina koji ima momka, jednu sasvim normalnu vezu, završila školu, položila vozački i počela da radi. Vi kažete da to nije ubistvo iz strasti, da. Vi kažete da je to ubistvo iz samoljublja. Sam, zato što je i taj momak sam po sebi već bio nadobudan, tako se ponašao po gradu. Uglavnom, to svi znaju. To je nesporno, to je cijela Koceljeva reći. To je takođe malo mesto koje svi između sebe uglavnom poznaju. On je bio nadobudan, prepotentan, pun sebe uvek. Je li on jedinac? Ne. On ima sestru. On nije jedinac, on ima sestru koja je, koliko sam čuo, nezvanično udata i ide u drugom stanju. Razveden. Ide, čeka bebu, a poslednje informacije govore da je razvedena i da je došla kod oca tu i kod brata. E sad, ovo što sam ja hteo da nastavim, da je ovo atipično ubistvo i da je ovo svesno planirano, petak popodne lajkuje njene fotografije, pušta pesme, poslednja pesma i lajk Violetine slike je bez nje, Olivera Dragojevića. Znači, on nju već osudio. Ujutru dolazi, razgovara sa ocem, sasvim normalno o tekućim problemima, hoće li sejati pšenicu, hoće li seći drva i tako dalje. Čovek radi napolju, pri tome pojma nema šta će desiti, idem da iznenadim Viku, da je otvorim kapiju, otvorio je kapiju. Čekajte, vi, Dragiša, na dan ubistva vi ne znate da su se njih dvoje posvađali ili da se bilo šta među njima dešava. I negde nije ni normalno da devojka od 19 godina tati priča koji su njeni problemi u vezi sa dečkom. Da, nisam. Ona je radila noćnu smenu, radila je kao čuvar u jednoj fabrici. Da. Dolazi ubica, Dušan dolazi kod vas u vrlo rano ujutru. Koliko sati on došao? Pa, sad ću vam tačno reći, to sam zapamtio taj sat i minutu. Došao, možda je došao oko 7 i 10. Ja sam radio tu oko spremao hranu za svinje na stoku. I jedno trgo si za leđa, neka senka mi je prošla, kad je pogledao njega, Dušana vidi. Otkud ti tako rano? Kaže, trči. Trču ovom trenirat, kao trčanje neko. I kaže, nisam mogao biciklom da dođem u hladno vreme i tako došao. Dotičao tu. Sad zna on da ona radi. Ovo je treću smjenu. I u tom momentu pita mene, koliko je sati? Kaže, telefon mi se ugasio. Ja zvadim moj telefon iz džepa, nako prašnjale ruke. Eko 7 sati i 12 minuta. I još nastavljamo mi priču tu. Pričamo još tu neki, sad ne znam tačno vremenski, možda još 5-6 minuta. U nekim normalnim temama. Pa pita me, jesi spremio drva za zimu? Reku, jesam, a prethodni dan sam bio u šumi, pa pričam da sam zaglavio testeru drvo, pa da sam bio na ručku kod jednog prijatelja. Pa sad ću, reko, ovih dana da sečem na batiće. E, kaže, kad bih sekao na batiće, zoveš me, cepamo, pakujemo. Pakujemo drvo. To mi je sve rekao. I to u razgovor. Još mi nudi neki ovaj prekrupač što se pravi za svinje hrana. Kaže, imam dva, da ti dam jedan. Znači, razgovor kao, eto, komšijski, drugarski, znači, sve normalno. Ne očekivajući ništa. I ne znajući da su uopšte bili u nekim svađama njih dvoje. Ništa nisam znao. S tim što on posle toga, kao, idem, sad će ona da stigne s posla, da joj otvorim kapiju, govor, pošto je malo uvučena kuća uz puta, veže placu sve, ali i otišao on gore, ja otišao, hranim svinje, vraćam se tamo, vamo, i u jednom momentu kad prolazim tu da vidim, parkira moj auto, no gde treba da parkira. Vratila se s posla. Da, ona već stigla s posla. E, to je možda, vamo pre toga nisam mogao da vidim, pošto sam bio na česmi, na vodi, i prolazim, uzimam hranu za druge svinje, drugo ranilo, idem. I samo što sam ušao u ranu, to. Žena mi ova trči iz kuće i zapeva, vrišti.
Ma nije, si išla ni stepenicu, ne skočila sa stepenice na zemlji. Vaša žena? Da, ova sadašnja. I viče, Dušan bije Violeta. Ja ono, sam se spustio u hodnik, znači okrenuo se ništa više. I nisam išao ni jedna kapija, sam preko ograde preskakao. Pravo u kuću, kako se ja u kuću, sad prolazim kroz dnevni boravak, prvo terasa, dnevni boravak, pa hodnik, pa njena soba levo. Znači ja to ulazim, ulećem, a on je na sred sobe. On? Da. Raširene noge ne vidim ja, nju ne vidim. On. I nož je ovako potekao. I ja ulazim u sobu, na mene. Ja se vraćam nazad. Znači, vraćam se, ne mogu udariti na nož. Ali udario da sam znao šta je. Nego ne znam, išao, ajde tu ko je. Pesam, ja kažem, molim te, ovako sam uz ruke, pomeri se da je pomogu. To sam možda, da ne pretravam, sigurno 10-15 puta ovako sam uzeo, klanjao mu se da se pomeri. A jeste vidjeli Violetu? Ne vidimo njega. Ona leži, vidimo joj samo dole noge, da su joj na krevetu, ne, preko kreveta. Njeno. I onda u jednom momentu on samo staje, gleda ovako. Znači, on je tako cinički stisko usne, ima tanke usne, cinički stisko, i pomerio desnu nogu unazad. Znači, prostora malo ima između njega i regala kud prolazi. Sam pretičao tamo, vidim na ustima krv. Ja zagrlim, stegnem, vidim ženi, ona je već za mnom stigla. Vataj za noge, ja za telo govorim, da nosim u kola. Krv je bila jedina iz usta. Da, ali pošto je jakna, na njoj nije ni skinula jaknu. Nisam vidio ostalo. Ja, ona hvata žena za noge dole, ja to i ispustim je. Odmah tu ne možemo, teška je. Bila je krupna kao i ja. I ne možemo. Ja vičem ženi, zove hit. Ne znam broj. Ja ne znam broj. Znači, u tom bunilu izgubili smo se. Ne znamo broj. Gdje stoji Dušan? A on stoji, ovdje gdje se pomerio. Korak taj unazad sam tim nožem. U tom položaju on je stojao dok nije ona iznesena napolje. U tom zovem, ne znamo hitnu, zovem rođaka, burazera. Tu u komšiluku, Josipa. Jedva sam njegov broj našao u telefonu. Svaki dan se čujemo, družimo se i sarađivamo. On me stigne da stiže za 3 minute. Nije mu blizu kuće, ali tako mi se stvorilo. I dolazi, zove sa fiksom telefona, zove sa hitnom. Hitna tamo odgovara. Te zovite policiju, te ovo, rekao bi isto ubodno, možda tamo nešto, već vidjela se, šta je. Gdje vam je dete dok se to dešava? Ono je na grudima moji. Ja sedim i držim nju. A ona već je spukla se dole, kad smo ponovno ispustili. Je li ima glas, je li ima kontakt? Ona ne, ništa ne, ona ne govori. I dok ja pitam njega, Dušan, kaži mi koji je broj doma zdravlja. Kaže, nema potrebe. Ona je završila. Ja to opet ne reagujem na to što on govori. Hajde, kaži mi, da zovemo da je spasimo, bre. Nema potrebe, znam gde bodem, to mi isto rekao. Ponovio. Nema potrebe da zoveš, znam gde bodem. I u tom momentu sad je ona glava je mrnula, ja sam vidio s levu stranu ovdje ubod noža. To sam vidio. A uz usta je krv već usirena. I ja sam iz usta mislio da ona još živa, da je guši ta krv. Uhvatio ovako, izvadio i bacio. Iz usta sam ja izvadio krv. I bacio dol na laminar. U tom dolazi Josip tu, ja vičem, hvata Josip za noge. U stvari, on je uhvatio za desnu stranu, žena za levu nogu, a ja ispod pazu. I tako unosim u kola. A on sve vreme stoji s tim nožem tu. Mi prolazim ispod noža njegov. On se ne pomera. Sa nožom, stavu tom, smrtnom stavu, tako, stisnute usne i ništa. To što bi rekao te dve reči, nema, ono, rekao sam malo pre. Mi iznosimo nju i nosimo. Ta mati moja ne vidi, sedi tu, pita šta je. Otac, star 83 godine, grdi njega, poteže štap. Ja kažem, sad sloni se, nemamo vremena za to. To sam rekao ocu. Iznosimo je niza stepenica. Ženina deca su tu bila, od ove žene. Oni su, kad je to počelo, to vriska i to, oni su poiskakali iz druge sobe kroz provod i pobjegli. Devojčica prva godina, a dečak 8. razred. Oni su došli za vikend, bili kod nas. I dok su mi sad nju nosili za stepence i okretamo gor prema kapi, prema autu, ta devojčica je bila tu, prošla i pitala njega šta si joj radio. On je odgovorio njoj tako, kaže, nemoj ti da prođeš njenim put. To je devojčica. I ona je sad ima traume, ta devojčica, baš sinoć smo se čuli,
ponovo bili smo je vodili da Valjevo u hitnoj i imala je problema i malo se zalečila. Međutim, sad opet se to ponovilo, to dete. S tim kad smo uneli u kola, na prednje sedište, ja sam zavezao pojas sve njoj, žena ulazi na zadnja vrata, iza nje, a on, ne mogu da nađem ključ od auta, ja. Tražim ključ, nigde ga ne. Srce ja možda u njenom džepu, levo. I tako sam našao u jaknu, u levom džepu ključ, izvadim. I stavljam u bravu, pošto je dizel, mora na grejač. Jer sam svestan da je ona živa, tako mi sve u glavi, da je ona živa, spašćuje ja. I grejač radi, on obilazi oko zadnjeg kraja kola. Otvara vrata, zadnja, kroz prozor moj. Prolazi nož, mi smo, evo, ramena, otvoren prozor. Otvara zadnja vrata i seda iza moj leđa. Pored nje? Pored moje žene. Violeta je na prednjem sedištu, oboreno, a žena je držio glavu ovako. I on sede sa vama u auto? Sede sa mnom iza mene u auto. Znači, ja uopšte ne obraćam pažnju na to. Dakle, kad je ušao sa sve nožem s kojim je ubio vaše dete i seo iza vas, vi ste tada razmišljali o nečem drugom? Samo da što prestigne do doma zdravlja, da je spasen. I to sam vozio nesumice. Znači, put je šoderisan skoro pre na dan. Ma kada? Znači, auto 80, 100. Idem, ali krivine su velike. Znači, ide i žena, to se sećam, brže vozi, rekla mi. Ona uopšte nije bila svjesna da je on sedio kraj nje. Ne toliko stegla njenu glavu da ne mrda, da se ne klati. A on je rukom, njegovom desnom, sve tu oko nju po njenoj ruci, da ispusti joj glavu, da što više iskrvati. I kad smo stigli do doma zdravlja, sreo sam sanitete, onda kilometar od doma zdravlja. Nisam imao vremena da stajem tu i već na sto sam išao. I dolazimo u dom zdravlja. Parkiram na stepenice i trčim ja u dom zdravlja. Da zovem doktora i sestru i guramo krevet. On je polako, kulturno, kao da sam ga doveo na neku svadbu, na neko veselje. Izašao iz kola, obišao. Moja žena je već izašla tamo i kreće, pošto obilazi tamo. Kuća mu je iza doma zdravlja. Kaže, šta sam hteo, šta sam naumio, to sam uradio. I okrenuo se kulturno sa nožom u desnoj ruci, produžio i otišao svoje kuće. A mi smo nju uneli tamo i doktor je tukao neke šokove i vene su poslije istarali napolje, u stvari izveli me. Posle sat vremena smo tek rekli šta je bilo. U tim trenucima jedino što razmišljate je da dete preživi. Međutim, reakcije i komentari, verovatno, možda, u stvari, ljudi oko vas su išli drugom logikom. Ja vas razumem i iznenađena sam možda i vi. Što ga niste ubili? Prvo sam mislio o spasavanju života. Za ubijstvo ima vremena. Ako treba, posle mogu smo da se ubije. Ali da mi je posle doktor rekao ili nešto da se desilo, da si stigao 5-2 minuta, možda bi bila živa. Onda bi mi još više grizla savjest. Zato sam to potrudio se da je spasen. E sad, ako dozvoli ova država smrtne kazne, su neizbežne za takve zločinice. Po meni. Nešto je moje dete sad otišlo, ali otiće opet neko. On ako izađe na slobodu, on je sad pun krvi, pun sebe. Znači, oslobodit će se i krenut će dalje. I će neki sledeći manijak tako njegovim putem. Da bi priča bila potpuno, ako dozvolite da iša, vi ste njega vidjeli i posle toga, u policiji. Da. I kako je tada izgledao? Lako. Mesto je malo. Vi ste već uključili, tu su i ženine deca i žena, roditelji vaši su ostali u toj kući, ljudi koji su joj podigli. Da. Baba i deda. Zvali ste kuma. Posle takve, posle izjave lekare da nije više živa, ide se kući. Da li je tada stigla policija u dom zdravlja ili ste se i vi vratili vaše kući ili ste opet pa krenuli ka njegove kući? Došla je policajci u civilu, inspektori i odeli su nas, mene i u sadašnju suprugu, u stanicu policije da damo izjave. Šta je bilo, kako je bilo, da opišem to. U tom momentu kad sam ušao, on je prošao tuda. Sam? Ne, ne, ukapšen već sa tim policajcima. Tako je on gledao u mene kao da mi učinio nešto lepo delo. Tako je bio pun sebe, raširen, rašepućen. Ponosan. Bio sam ponosan, ali pokušao sam da odustane, ali nisu mi dali ovi inspektori. Bio sam pošao, ali tad bi ga udavio, ali nisu mi dali. Tako je prošao ono ponosito kao da je neko dobro delo uradio. I takav je i ostao.
Čak mi je ta žena rekla, ona je baš sedla tad u hodniku, da je tako pogledao nju oštro. Da je se ona uplašila od njega, kad je prošao kraj nje. Iako je svezan bio. Kad ste se vratili kući, selo je malo. Pretpostavljam da vas je već čekao narod ili ste bili sami sa... Bilo je narod. I već su preneli vašim roditeljima šta se desi? Da, već dok smo mi bili u domu zdravlja, već mi još tu ovde, tu mi je bio brat i sna, rođeni brat. Pozvat je hitna da dođu po oca i majka. Majka je već bila pala. Otac se držao bolje malo još uvijek. I došao je hitna i to je brat je moj sačekao tu. Ovaj sanitet, da su dovezi nju suneli u sanitet, ono malo te ne mrtva žena bila. A kad su mi posle stigli to sve šta se ono može. U tim trenucima nekome bi bilo lakše da je sam, kako bi se pribrao i shvatio šta se desilo. Međutim, naši običaji su takvi da ne dozvoljavaju da čovjek u tim satima i danima bude sam. I to je dobro. Ko su ljudi koji su bili oko vas? Pa sve komši, prijatelji. Pa u selu nema neprijatelja. Nema čovjeka s kojim ne govori. Svakom sam pomogao. Moj sam posao ostavljao i išao da pomognem komši. Uvek to. I komši je meni, nemo da kažem. Sa kim se Violeta družila? Pa sa svim. Imam već urađen je portal dole u centru. Dole portal njen od drugova. Pretpostavljam da su i oni došli u kuću. Svi. Čak su i dežurali dve noći kraj nje. Ona je došla u nedelju veče je vraćena tu kući, Kovčegu. Jedna je grupa noćila to veče dežurala. Posle u ponedeljak isto druga grupa, ona je utorak sahranjena. I odmah je, posle 7 dana, urađen portal sa njenim živim likom. U centru sela. Da li se pojavila njena majka? Da. Smog telefona sad, smog je telefona, moja sna zvala nju. Pošto je imao broj, zvala je nju tamo, ali nije rekla šta je. Rekla je da je Dušan ubio nož, ali ne da je ubio. I ona je sa tim njenim mužom. Stigla je sad vremenski gast. Izgubio sam u tom momentu svo vreme koje sam mogao da pratim. I kad je upala, mene su zvali tada iz policije, inspektor zvao, da pita detalja šta se desilo, kako. Sam držao ta telefon, ona je ušla. Kad je čula, ona je vrisnula, ja sam taj telefon ispustio. Znači, dolazila je još, preključe je bila, isto kući kod mene i na groblju. Znači, isto smo sad u dobrim odnosima, ali ona ima svoju decu. Šta je meni ostao? Kada se pokrenu sudski procesi u ovakvim situacijama, ne postoji nijedna pravna varijanta koja će da odredi težinu krivičnog dela. Znači, samo se gledaju okolnosti. Vi tu insistirate da je on kompletno ubistvo izveo vrlo profesionalno, iako da tada nikoga nije ubio. Da. Ja apsolutno skoro da sam siguran. Ali to nikad neću saznati. Koliko je taj čovek rezervnih varijanti u glavi imao razvijenih? Kad on petak popodne pušta pesmu bez nje. Lajkuje njenu sliku. Znači, ona je već osuđena na smrt. E sad, koji stepen drskosti on pokazuje da dođe čoveku u kuću. U kuću dođe čoveku, animira ga razgovorom o tekućim poslovima. Eto, došao je da iznenadi Violetu. Otvara je kapiju, čovjek misli što je to tu negde. Da bi, i meni su interesantna ova dva slučaja, ova dva krika Violetina. Prvi je čist, nemoj Dušane, to znači da je prvi put potegao nož. Nakon toga, drugi put se čuje prigušeno, ali se čuje, ipak se razazna, nemoj Dušane, prigušeno. Što znači? Da on je uhvatio za usta. Da ona nije mogla. Jer nakon
uboda nožem i presecanjem jedne arterije, bar to ja znam iz srpske medicine, lice gubi svest i više ne govori. Može da krikne. Što se sve dešava u nekoliko sekundi, ona bi tada bila mrtva. Da je operacijom stao bio pored. U njoj spasa nije bio. To on nije znao. I on sad njegovo neznanje koristi u trenutku. Prvo ga drži 3 minuta da iskrvari, da bude siguran u svoje delo. I nakon toga ga pušta, drži pod nožem, drži pod prismocom da mu se ne okrene. I tek što više koristi njegovu zbunjenost i dolazi do Koceljeve. Pošto mu je majka medicinska sestra i dom zdravlja ima smeštaje odmah tu, odmah iza doma zdravlja, njegova majka ima san. On dolazi do kuće. To je jedinstveno u istoriji ubistva. Da ubistva, žrtva, otac žrtva, jednim vozilom se kreću, a da pri tome niko nikom ništa ne govori. Ja bih vas molila, da, jeste bizarno da ubica, otac i pokojna ćerka budu u istom automobilu. Da. Kada ste se sati, dani, ja stvarno ne znam kako se to računa, kada ste se prizvali i shvatili šta se sve desilo, jeste pomislili da odete u njegovu kuću kod njegovih roditelja? Nisam. Naškodio bi sebi. Ne mogu sad živjeti za njen grob. Da ga održava. Ste razmišljali o tome šta sad radi njegovi... Razmišljao sam samo da se dočepam njega. Ali roditelja ne mogu. Ne znam da... Nisam u njima razmišljao. Ste pokušali da stupi u kontakt sa vama? Ne. Nisu ni put. Ni sestra njegova? Ni. Nju čak i ne znam kako izgleda. Možda bi majku znao. Oca sam mu viđao u prolazu. Znam ko je baš pričao. Prepoznao. A majku možda bi nju znao, pošto kao mali vadila mi je krv sigurno iz ruku. Kaže da je neka pa prepotentna i ona. Ne znam, nisam je baš tu. Sad će, ide taj proces u kom će komšiluk i zajednički poznanici vama da pričaju šta se sa tom kućom dešava i kakva je to porodica. Šta je sve stiglo do vas o tom momku? Sigurno više nego da ste bili s Violetom u vezi. Sada svi znaju, svi pričaju da nije bio dobar, da je bio ovakav, da je bio onakav. Pa, da pitam ljudi, pa zašto mi to prije niste rekli? Dok je bila u vezi sa njim, svi kažu, dobar ima, bogat. Njegovo bogatstvo je osnešeno šta... U strane tih Kovačevića, što je gospodin Pašić rekao, od ujaka što je umro, pa nasledili su jednu kuću. Obesio se, da. Ujak u toj kući. I sad je on tu nasledio to. Ne još pismenim putem, ali kao on je živio u toj kući. Kao bogat ima tu dosta prostora, placeva. Ja bih samo molila režiju da ovdje već uključimo jednog psihijatra koji se bavi upravo profilima ovakvih. Da, telefonski ćemo uključivati psihijatre da nam pojasne, nema tu pojašnjavanja, posebno sada to nije važno. Dakle, onda se pojavljuje komšilog poznanici i onda pričaju bio je ovakav, bio je onakav. Što je do vas stiglo od toga, da li ti ljudi sad izlazi iz kuće, da li smo i da se pojave u gradu, u Koceljevi, da li smo i ta kafana sada da radi i ko tu ulazi znajući šta se nalazi iza? Pa ja ću vam reći ovako. Kafana Car i dalje radi. Mislim da nije radila 2 dana, vreme sahra. Sada, prolazio sam skoro, ta kafana sada radi. U toj kafani radi taj isti njegov otac Ljubinko. I da vam kažem, živi čovjek, vratio se u normalu. Okrivljen u pritvoru. Malo pre su me pitali za pravno shvatanje. Ja bi baš to što sam ispričao. Te bitne elemente, te bitne elemente hladokrvnosti i način izvršenja dela će biti presudni prilikom izricanja kazne i koja, po mom dubokom uverenju, ne bi smjela biti niža ispod doživotnog kazne zatvora. Čekajte. Mi nemamo doživotnu kaznu zatvora, to još uvek nije stupilo na snagu.
Imali smo do sada 40 godina kaznu zatvora koja je ukinuta kako bi se uvela doživotna. Koja je maksimalna kazna koju on sada može da dobije? Maksimalna trenutna kazna po poslednjim ZEP... Evo da iduće nedelje bude presuda najstroža, koju kaznu bi on dobio? On bi bio 20 godina. E, molim vas da ovde napravimo pauzu. Dakle, maksimalna kazna za ovog momka je 20 godina po zakonu koji trenutno važi u Srbiji. Imamo doktorku na vezi. Doktorka, dobar dan, poštovanje. Čujete nas? Da, ja vas čujem. Odlično. Hoćete mi reći, ako je u tom u redu i ako me najbolje razumete, ne znam koliko ste upućeni u hladnokrvnost kojim je ovaj momak ubao devojku 20 puta u telo pred njenim ocem i zatim ušao u auto kojim je otac svoje mrtvo dete vozio, ušao i seo i otprtio ih do doma zdravlja, malte ne da se poveze do kući. Maksimalna kazna koju on sada može da dobije je 20 godina zatvora. Kako se, ali on je taj koji je dalje živ u drugačijim uslovima, ali on će i dalje živeti. Šta se dešava sa tim ljudima po leženju te kazne i šta se dešava sa njima u zatvoru? To su posebne zatvorske jedinice. Da li je moguće takvog čoveka promeniti i pustiti da se vrati među nas? Ovo je jedno vrlo onako značajno pitanje kojim se uglavnom ne bavimo. Nažalost, kada se za ovako svirete zločine i svirete ubistva, neko osudi i ode u zatvor. Nažalost, svi rehabilitacioni centri u zatvoru uglavnom ne ispunjavaju svoju svrhu u smislu da se sada sa tim ljudima radi na promeni ponašanja. Jer ako će on 20 godina da bude tamo, zamislite kolika je mogućnost delovanja, terapijskog delovanja na njega. Ja znam neke slučajeve slične, samo što su malo kraće bile kazne, oni kada izađu iz zatvora, oni ponove isto delo. I onda u razgovoru sa njima, da li je sa vama u zatvoru nešto rađeno? Kaže, ne, oni su radili ono, imali neku radnu okupacionu terapiju, ali niko terapijski sa njim ne radi. Koliko god da je ozbiljna psihopatologija u pitanju, u pozadini ovakvog zločina, ako bi 20 godina sa nekim radili, ja sam ubeđena da bi efekti neki se postigli. Našim zatvorima se sa njima uglavnom ne radi. Da li se dešava da se neko prosto rodi bez ikakvog osjećaja i da je ovo što je uradio, pošto on razgovara sa njenim ocem i pre ubistva, otac mu je otvorio vrata, on se ponosi svojim delom. Da li je moguće da neko poput invalida, rađaju se ljudi bez noge, bez ruke, da li je moguće da je on rođen bez ikakvog osjećaja krivice i empatije? Nažalost, mislim da nije. Da su neki drugi faktori uticali na to da on postane potpuno bezosećajni, što kažu hladni ubica. Verovatno je postojala neka jako loša emocionalna povezanost ili emocionalna uskraćenost sa roditeljima, starateljima u kontekstu u kojem je on odrastao. To je jedna od stvari. Drugo, verovatno je preživljavao razne neke traume koje su ga potpuno emocionalno blokirale i paralizovale. Ali ono što mislim da je takođe faktor rizika koji je u ovom slučaju prisutan bio, čuli smo neke primere da se on vrlo tako nadmeno, bahato ponašao, da su ga uhvatili, da ga je policija uhvatila sa izvesnom dozom alkohola u krvi, da nije mogao da podnese da ga je devojka ostavila. Znači, mislim da se radi i o izuzetno konzervativnim stavovima koji su često prisutni u našoj kulturi, da muškarac je ovlašćen da se stvari dešavaju onako kako on smatra da treba da bude i da ona nema prava da izađe iz veze, niti da mu se suprotstavi i da on može opet da reaguje i da kažnjava onako kako on misli da treba. Eto da mislim da nije samo ovde u pitanju ozbiljna psihijatrijska dijagnoza. Naravno da to nije isključeno. Ali mislim da postoji ta neka bahatost u ponašanju i da on ima prava, da je ovlašćen, da on donosi pravdu i da on može da kažnjava i da treba da se stvari dešavaju na način kako je on zamislio. To je sa stvari stavova o muško-ženskim odnosima i o rodnim ulogama. Jasno. Imam još jedno pitanje. Dan pre ubistva, on je na društvene mreže okačio preko 200 violetinih fotografija.
Da li je to znak da je neko ozbiljno psihički poremećen ili je to nešto što se dešava prilikom raskida kada neko pati i može da se toleriše kao proces u raskidanju? Ne, ovo ne može nikako da se toleriše kao proces da on pati. On je zaista pati, on je mogao da ode sa nekim da razgovara, da mu pomognu u svoje pati. Mislim da se pre radi o nekoj fiksiranosti na nju, i da je on zamislio da ona treba da bude njegova, kako bi to oni često rekli, i da nije mogao da podnese da mu se ona suprotstavila ili da nije bilo onako kako on zamislio. Znači, pre mislim da je to bila neka fiksiranost i ideja da on mora onda nju da kazni, nego što je on toliko patio i da nije mogao da, na drugi način izađe iz te fazi. Znači, uvek postoje drugi način i kako da prebolimo vezu. Mislim da je jako važno da pošaljemo još jednu poruku kad se ovakva brutalna ubistva dogodi. Da je jako važno raditi sa mladima na ranom uzrastu, tokom osnovne i srednje škole, da mogu na ranom, da mogu da prepoznaju kada se dogodi nasilje u vezi i kako da onda oni reaguju. Ja verujem da je ta devojka i pre ovog brutalnog, pre ovog ubistva, da je sigurno bilo nekih naznaka koji su ukazivali da se on ponaša na zlostavljački način. Ona je zato i raskinula sa njim u periodu. Da. I da se reaguju i da se suprotstavimo tako ponašati. Ona je, mislim da je optimalno i reagovala. Ta veza je trajala 6 meseci. Čim je ona osetila da nešto nije u redu, ona je tu vezu i prekinula. Advokat je u više navrata upotrebio izraz samoljublje i da je on ovo počinio iz samoljublja. Koliko je to praksa u vašem, kroz vaše iskustvo i da li je samoljublje u određenoj dozi dijagnoze? Da li je u određenoj dozi? Dijagnoze. Znate kako bi, to je sad samo jedna, što sad to znači samoljublje i kako onda gledamo na ovu drugu osobu. Jer moguće da smo mi samo fiksirani na sebe i da imamo onda pravo da ovoj drugoj osobi i oduzmemo život? Svakako ne. Svakako ne. Znači, to jeste jedna vrsta dijagnoze. Ali mi nemamo ništa sada od te dijagnoze onako samo po sebi. Znači, jako je bitno da se nekako preveniraju ovakve stvari. Kako da osoba koja je u vezi sa nekim ko ispoljava samoljublje, kako da to prepozna da je to opasno i da treba izaći iz veze, ali se i zaštititi. Ova devojka jeste izašla, ali kao da nije preduzela sve potrebne mere da se zaštiti, kao da nije shvatila da je on opasan. Da, da je negde bilo prijave odmah i da je njemu bio zabranjen pristup njoj. Znači, trebalo je osigurati ovu devojku, a pre toga da se proceni da je on zaista opasan. Kao da ona možda to nije procenila. Znači, to je mnogo važnije nego samo da mi sada istaknemo određenu dijagnozu. Jasno. Znači, Hvala vam puno, doktorka. Kako se zaštititi od ovakvih situacija? Kroz razgovor kasnije bit ćemo slobodni da vas ponovo upoznajemo. Potrebna nam je danas vaša pomoć. Hvala vam za ovo do sad. Ne znam kako se prolazi taj period za one ljude koji se nisu uključili u početak emisije. Vi ste ostali sami sa bebom u 6 meseci. I nije ubijena devojka Violeta od 19 godina. Ubijena je jedna devojčica, jedna beba koju ste vi nosili. Ubijena je jedan dobar đak, detence, dobra drugarica. Ceo jedan proces. Sigurno ne možete da budete objektivni. Ali šta očekujete sada od ovog suđenja? Pa neku najrigorozniju kaznu za takvog. Ako stavite ruku na srce, zaboravite gde živite i šta su zakoni, šta bi vi kao kaznu izrekli? Pa smrtna kazna je blaga za njega, po meni. Treba to vratiti kako je se ona mučila da sam učinio. Te smrtne kazne su baš blago. To je njemu se lako brzo prekida. Nego morao da se on napati se, ne samo on, nego svaki taj koji je tako nešto radio, tako je deci i mučio. A vi dalje, nemojte pogrešno mi shvatiti, ali vi dalje se ograđujete od njegovih roditelja. To je veza dvoje mladih ljudi. Vi sada što, kako ste i sami rekli, ja sada živim za njen grob. Njegovi roditelji imaju dete u zatvoru živo. On će imati svoje radosti, imat će, promenit će društvo,
promenit će okolnosti, ali on će i dalje spavati, jesti, pričati, no oni će njemu nositi pakete. Vi zaista ni u jednom momentu vam ne prolazi kroz glavu da odete u tu kuću i da pogledate te ljude u oči. Razumem šta znači biti roditelj i da je sigurno nemoguće prijaviti rođenog sina jer vam se čini da je opasan ili agresivan. Vi ćete se svesti, vi živite suviše blizu. Gospođo Jelena, ja se vama izvinjavam što se mešam. Vi ipak pitate njega. Ja se vama izvinjavam što se mešam. Ja bi prije postavio drugo pitanje ovde. A gde je otac i majka ubica da pristupe kod njega? A vi tražite da on ode a pristupi kod njih. Pa da sam i ja na njegovom mjestu. Jel se desilo nekada, evo imate veliku advokatsku praksu, da ti ljudi dođu kod ožalošćenog u kuću? Mislim da toga nema. Da vam kažem, retko je, ali da se jave telefonom, da. I da se obrate. Evo, na primjer, to je mnogo blaže. Ja sam imao saobraćajku da sam bio povređen od dete, zbog čega sam kasnije bio oslobođen. Nisam bio kriv, u redu je. Ali sam, čim sam bio u poziciju, otišao kod oca tog deteta. I rekao, čujte, ja sam povređio vašu dete. Pa, i to je za mene neki normalan akt. A vi očekujete da on ovde kod njih? Ne, ne očekujem, pitam, a i mislim da... A mislim da on ne bi čemu. Obzirom gde žive, neminovnost je da će se jednog dana sresti. Napravit ćemo sad pauzu još jednu malu sa reklamama. Dobro. I onda nastavljamo razgovor. Ja ću ponoviti samo još jednom. Današnja emisija Posle ručka je posvećena Violeti i njenom tati. Ovo je prevelika tuga za jednog čoveka, prevelika, i zato ne može da bude samo njegova. Violeta je naša, naša tuga i naša stvarnost. Reklame pa nastavljamo emisiju. Gledajte emisiju Posle ručka. Ova emisija je posvećena Violeti. Violeta je sahranjena pre 15 dana, sa 19 godina, tako što je momak posle nekih 6 meseci veze, kada je osetila da joj se ne dopada, iz nekog razloga raskinula sa njim, završila je sa 20 uboda nožem u telo. Završila je školu, položila je vozački, počela da radi, podigla karticu kako bi mogla da primi prvu platu. Odrasla je sa tatom. Prošlo je 15 dana. Postoji situacija u životu posle kojih ne možete da kažete život ide dalje. Živi se, spava se, diše se, treće se. Mora se. Vrlo ste detaljno opisali prvo minut kada je on ušao u vaše dvorište. Ona je radila noćnu smenu. Vrlo ste, kad sam pitala kada je on došao, vi ste rekli u 7 sati i 12 minuta. Šta je to što... što vam se sada vraća od svih tih situacija, od trenutka kad je on ušao u vaše dvorište, da iznenadi Violetu kad se vrati iz treće smene. Kako se on ponašao konkretno da vi niste osetili da taj čovek ima nož i da čeka vaše dete kako bi je u vašoj kući na par metara od vas ubio? Pa u normalno je on došao, znači zadihan malo, kao što je rekao, da trči. Ali on je prešao 10 kilometara. Peške. Peške. Da ne promene mišljenje neko. Da ne uradi. Ako je toliko u nju volio. Pa kad je to uradio, što i sebi nije uradio. To me sad kopka malo. Znači, on nju nije volio. Znači, on samo volio sebe i da uništi kraj sebe sve. Da sam mu ja neko zlo uradio. Ne moj detetu sad prekratio, život skratio. A meni je samo stvorio velike muke. Što ga nikad nisam uvredio, nisam koga uvredio. Pogotovo njega. Kad je dolađen na ručak, odvajano je prečnjak od jagnjeta, nogica od praseta. Znači, odvajano za njega. Kao za prijatelja, svako. Jeste nekad posmatrali njegov odnos baš prema Violeti? Pa jesam. Sedi smo za stolom, posmatrali ona šalila, svi da šaljiva. I oni su sa njom. Znači, sedi za stolom, šale se, pričaju, smiju se. Znači, nikak je da je nešto on bio prema njoj nešto tako. Znači, ja nisam mogao tu da primetim ništa. Posle prvog vriska vi ste uletili u sobu. Ne ja, moja žena.
Ona je videla samo njega sa nožem. Kad je, ne, ona je kad je ona upala u sobu. Ona je videla da je on nad njom bio i da bije ovako. Ali ne zna da bije, da li bode, ne vidi. Jer je viš nije, a bode dol. Kad je ona viknula na njega dva, tri puta da se dere, on je onda ustao sa nje i kad je okrenuo se i vidjela nož, ona kako je ona izletla od ozgo, ni ona sama ne zna da viče mene. I opet nije, ona je opet misla da je on nju tuku. Pozvala je vas? Ja sam preskočio preko ograde, ne na kapiju, nego preko ograde. Nisam imao vremena da otvaram kapiju. I uletio u kuću kad je on poletio na mene nož. Poletio na mene, ja sam se vratio nazad, pošto ne može da me udari u tim hodniku, vrata su tu, tesani hodnik, metar i deset je hodnik, ne može da me udari tu. I onda sam stao i počeo ovako da ga molim. Znači, ovako sam namestio ruke da mu se klanja. Ne znajući šta je. I ubeđen je da vaše dete dalje leži živo. Da, ja mislim da je ono živo, da je on nju tuko pesnicom. Pa onda izvadio nož da se brani, da se boji mene. Kad se on pomerio u stranu, onda sam ja vidio, ali opet misleći sve to, ja sam dotičao do deteta i rekao ženi da hvatamo da nosim krvava. Ajde tuko krv, turi na nos. Mislim opet, ajde hvatamo, ali ispustamo nas dvoje. Nisam mogli od njeno, bila je krupna, teška, možda 75, 77 kila. Krupno dete, visoka. Vi nju stavljate u svoj automobil na prednje sedište i iz njene jakne vadite ključ od automobila, pozadi je vaša žena i on se pojavljuje. Dok sam ja išao u kuću po ključ, ja sam nju stavio na sedište sa rođakom i ženom, stavili na sedište, zavezo je, ali nema ključ. Ja se vraćam u kuću za ključ. Kad se vraćam kroz dvorište, on je na autu mom, sa prednje desne strane na haubi, ovako je se naslonio i posmatra u nju, kroz šofer šajmu, u violetu. Kad sam naušao kola, uzeo ključ iz džepa njenog, tu sam palio, ono obišlo sa zadnje strane kola s nožom, viš mog ramena, vata kvaku, otvara vrata, ulazi, zalupi, bez jakog udarca. Normalno zatvara vrata. Smiren, totalno, kao da ništa nije desilo. I ide sa mamom do doma zdravlja. Sa mnom, lepo. Znači, i uspuno što je žena mi rekla da je tuko laktom po njenoj ruci. Da joj ispusti glavu. Ona kaže da je toliko bila stegla, čvrsto držala, da nije mogla da joj pomeri niko ruku. On je tada uspio i nešto da izgovori. On je tada već naglašavao da njoj nema spasa. To je rekao u sobi. Dok sam ja molio njega za broj telefona doma zdravlja, on kaže nema potrebe, završila je. Kad sam ja kao, ajde pomozi da ponesemo je. Kaže, nema potrebe, znam gde bodem. To je naglasio. Vi niste znali, ona nije uspela da skine jaknu. Vi ste mislili da je to ili jedan ubod, ili posekotina, ili... Ko je vama saopštio da je u pitanju 20 uboda? To sam posle... Komšije su čula, ne znam, to nisam... Ali ja sam, kad sam unel u dom zdravlja, tad sam vidio ja njoj to. Presečno to, da je ubodena u grlo i pošto je pala glava na desnu stranu, vidio sam još nikoliko uboda. Ali sam sve to svestan mislio da je ona živa. Na ruci levoj sam joj vidio tri, dok je bila na kretu tri uboda ovako. To sam vidio isto. Ne misleći, pošto beli se nema krvi. Mislio, ajde to možda rasečno malo. Ne znajući, nisam imao dodir sa takvim delima nikad. To sam vidio i držao sam, znači, majica mi je bila krvava cijel dan, nisam je skidao, nisam imao vremena za to. Sve vreme sam držao glavu na grudima mojim. Sa nama je Zora Dobričanin. Zora, nalazimo se u jednom neobičnom trenutku u kom je ukinuta maksimalna kazna od 40 godina zatvora. Nije uvedena kazna doživotnog služenja zatvora. Koja je maksimalna kazna koju ovaj čovek, mladić, šta god daje, može da dobije? Ja uopšte nisam, izvinite, ja nisam u toku. Ne znam o čemu se radi i ne znam koja je pravna kvalifikacija uopšte. 20 uboda pred ocem. Pa ne znam koja je pravna kvalifikacija.
Što znači pravna kvalifikacija? Pa pravna kvalifikacija znači za koje krivično delo se protiv njega vodi postupak, obzirom da je u pitanju istražni postupak, još kako sam shvatila, u ovom trenutku nemamo ni optužnicu, pa je predaleko od bilo kakve osude. Svakako ne može dobiti doživotni zatvor, jer ta kazna je, odnosno još uvek nije moguće izvršiocima krivičnih dela izreći doživotni zatvor, ali pitanje da li se tu radi uopšte o teškom ubistvu ili ja to nešto što sad čujem od kad sam sela ovde. Inače, ne znam uopšte, ne znam tu kolega. 40 godina zatvora, kvalifikacija teško ubistvo, jel? Teško ubistvo za sad kvalifikacija. Tačno je da je istraga u toku. Tačno je da istraga nije okončana, tačno je da nema optužnice. Nije zgodno uopšte, izvinite, ja razumem vas, razumem i oca, razumem i interes javnosti da se priča o takvim pojavama, ali je daleko u ovom trenutku govoriti o kaznama za one koji su izvršili krivično delo, jer u ovom trenutku ne znamo koje je krivično delo. Ne znamo da li je možda u pitanju lice protiv kog će se voditi postupak za izricanje mere bezbednosti, sve zavisi od stanja njegovog psihičkog zdravlja. Jer moguće, ja u takvim situacijama i u tim, ja znam više slučajeva iz sličnih situacija gde su partneri nakon ljubavi došli u takvu situaciju da jedan partner liši života drugog partnera i u tim situacijama se su postojali i slučajevi gde se radilo o osobama čije stanje uračunljivosti nije tako da se može voditi krivični postupak, već se vodio postupak za izricanje mera bezbednosti i kasnije su oni dobijali tu meru obaveznog lečenja koja je iskreno rečeno koliko god da traje teža od bilo koje zatvorske kazne. Zašto? Pa ja lično znam po mojim klijentima, teže vam je godinu dana na obaveznom lečenju nego 30 godina u zatvoru. Zato što je to tako, kako sad, kako zašto. Zbog uslova pod kojima se sprovode te obavezne mere lečenja i čitavih tih tretmana i tako dalje. Možete da zamislite kakva je situacija kad i to osoblje ima posla sa ljudima koji su zbog svog stanja svesti izvršili, na primjer, težak zločin. Tako da, naravno da te zdravstvene ustanove sprovode sve mere koje su neophodne da se ta lica koja im dođu na popravljanje, na obavezno lečenje, da prvo, koliko je to moguće, zaleče to svoje psihičko zdravlje, da ako ikad dospiju na slobodu, da to ne ponove. Ali oni to ponove? Pa ne može da ponovi neko ko je osuđen, ako je osuđen na kaznu zatvora 40 godina ili ako mu je izrečena mera obaveznog lečenja, ako je njegovo stanje svesti takvo da možda on skoro nikad i ne izađe. Pa evo, ako... Skoro nikad i ne izađe. Zoro, da li ste ikada... Ja ne volim da pričam o tuđim predmetima. Ovo je u trenutku kolegin predmet. Ovo je kolegin predmet. Pričamo o vašem iskustvu. I ja neću sad da pričam, zaista da prejudiciram. Prvo, jako malo podataka znam. Znači, toliko je... Malo podataka i poznato. Dete je sahranjeno pre 15 dana. Nažalost, toliko je tih porodičnih krivičnih dela u poslednje vreme, tih krivičnih dela iz porodice, iz veza vanbračnih zajednica, iz tih veza zabavljanja i tako dalje, da je to prosto neverovatno. To je toliko alarmantno da, znači, u Srbiji se najviše umire od raka, gine se u saobraćajnim nesrećama i gine se od strasti, jel? Tako da to je nešto na što bi morali da obrate pažnju svi oni koji se time bave, ali jedan put smo već govorili u ovoj vašoj emisiji o tim centrima za socijalni rad i o njihovoj zaista preteranoj slabosti, odnosno da kažem da je to jedna od najslabijih karika, a u stvari ti centri za socijalni rad bi trebali da budu oni koji prepoznaju i oni koji vrše praktično i oni koji utiču na prevenciju takvih nemilih događaja, takvih nesreća, takvih tragedije i tako dalje. Znate,
Obično se ti, neko, kad sam pozvano emisiju, rečeno mi da će biti priča, da će biti tema zločin i strasti, posebno u tim partnerskim odnosima i tako dalje. Dešava se često, dešava se da se ti zločini, zločini i strasti, kako se to u žargonu zove, inače nemamo krivično delo zločin i strasti, takvo, odnosno ili ubistvo i strasti i tako dalje, to nema posebnu kvalifikaciju. Ali da se ta krivična dela i strasti izvršavaju ili u situaciji kad partner želi da povrati svoju devojku, ljubav koja ga je ostavila, umišlja da ga vara i tako dalje, ili u situaciji kad već postoji konstantno nasilje u porodici, među partnerima, supružnicima i gde jedan supružnik, gde je to uglavnom žena, ne može to već da izdrži, napusti i ode. Oni imaju, ja sam slušala opravdanja tih ljudi koji se odluče da izvrše ubistvo u takvoj situaciji. Bilo da je napušten mladić, imamo situacije, ali su retke da to urade žene, devojke. U situaciji gde je napušten mladić, on za sebe ima opravdanje u smislu ja patim, molim je da mi se ona vrati, ona je gruba i brutalna i time što neće da mi se vrati i što dozvoljava da ja patim. I oni u tome nalaze i onda ja imam potpuno opravdanje da i ona pati i tako dalje. Zbog toga se to, ta ubistva ne izvršavaju jednim metkom iz pištolja i tako dalje, već se izvršavaju na ovaj način jer je cilj da otprilike žrtva, da partner koji postaje žrtva pati onoliko koliko pati i ta osoba, taj ostavljeni mladić ili eventualno devojka. A imamo drugu situaciju gde posle višegodišnjeg nasilja u porodici jedan partner, uglavnom supruga, opet kažem ima retkih slučajeva da su to i muškarci, napusti tu zajednicu jer to više jednostavno ne može da izdrži, ne može da podnese i onda odlazi kod svojih roditelja, prijatelja, gde već i onda taj partner ostavljen i jednostavno on je navikao na to maltretiranje svoje žrtve i njemu jednostavno nedostaje to. To su različiti su motivi. Razumete, ovamo je to, u jednom slučaju je to neka prevelika ljubav, bol zbog ostavljanja i tako dalje, a ovde jednostavno tom tiraninu nedostaje žrtva. I kako je ona njemu mogla da uskrati zadovoljstvo da on nju maltretira i sad bi on to da vrati jednokratno i tako dalje. Kaže se, kako se ono kaže, sve srećne porodice liče jedna na drugu, svaka nesrećna je nesreća na svoj način. Ja porodičnim odnosima i nasilju u porodici upodobljavam i te partnerske odnose gde su u pitanju momak i devojka, veze i tako dalje. Tako da ja znam i neke slučajeve gde mi se obraćaju roditelji, gde mi se obraćaju ti mladići koji su izvršili ta krivična dela i strasti prema svojim devojkama. Evo sad imamo... Apsolutno. Ne da se kaju, već jednostavno ti ljudi uopšte ne vide, još uvek se nalaze u zatvorima i ne vide sebi bukvalno smisao izlaska napolje. Postoje i oni koji pokušaju da pronađu opravdanje, jer samo sa tim postoje oni koji za to opravdanje sad traže i sudsku potvrdu sa nekim vanrednim pravnim lekovima i tako dalje. A njima je to opravdanje potrebno ne da bi smanjili kaznu, nego da bi sa tim mogli da žive. Razumete? Ali oni jer ne mogu da žive sa tim da su oni bili brutalni prema nekom kog su toliko voleli. Ali različitih tu ima situacija. Ovdje nije, da. Ja sam čitala... Ovdje nije u pitanju ta neopevana ljubav. To je bila jedna prosečna veza. Ja ne znam koliko su se oni često viđali. Pa neki puta, jednom nedelju, neki puta. Ne znam koliko dugo su se zabavljali. Pa oko 6 meseci, tako 6-7. Što ja znam. Znači, to nije nešto, Bog zna šta, velika veza i duga. Niti tu bilo nekih incidenata. Primite moje saučešće, zaista prava lepotica. Da. Pa vidite, da, nije zato što je pokojna. Violeta je zaista bila prava lepotica.
Evo, vi sad slušate ovo i sad ulazi u neke pravne kanale, ulazi u neke priče, ulazi... Violeta je sad jedna od njih više koji su stradali na isti način. Da. Vi nemate taj osjećaj, vas to ne zanima. Vi ste bez vašeg deteta jedinice koju ste sami podigli. Koliko jedva čekate, koliko vas uopšte ne zanima šta će sad advokati, tužilaštvo, branilac da rade? Ali vi uopšte očekujete ikakvu pravdu? Vi kažete, pa, ja sam živim za njen grob. Što više da ga kazni? Što strožije? Znači, to mi je cilj. Ali evo sad kad čujete koje su kazne, ali ta kazna je adekvatna onome što je uradio vama, a kamoli Violeti? Pa više na meni bola nego nju. Znači, sad ja mislim da živim ako ga nađem i da ga dočekam ja moj život, njegov život na slobodi. Ja moram zamijeniti. Barem toliko. To ne možete, ne smete to da govorite. Vi znate da ćete... I ne smete tako da razmišljate. Znam, ali to kažem. I ne smete to da mislite, jer jednostavno... To će i meni proći vremena. Niko ne sme zakon da uzima u svoje ruke. Pa nije, pa uzeo je on. I niko nema ulogu Boga. Samo Bog ima pravo da oduzima život i da daje, kako se to kaže, jel? Međutim, ono što ja hoću da vam kažem, to je da sam ja sigurna da će on dobiti adekvatnu kaznu, kolika god bude bila, jer u tim takvim slučajevima, to su vrlo osjetljivi slučajevi i tu se zaista i sudovi i tužilaštva trude da do tančina prodru i u te razloge i detaljno se razmatraju svi dokazi i verujte da ako postoji i jedan dokaz koji može ukazati na brutalnost ili šta već, mislim da to ne može proći nego kao teško ubistvo. Ako bi, sad ne znam šta ima kolega, zna šta ima od dokaza, i mislim da svakako, ako se bude dokazalo da je taj, je li to nesporno da je taj momak to uradio? On je... Na delu. Aha, ako je nesporno da je učinio to krivično delo, znači ako se dokaže da je učinio to krivično delo, kazna će sigurno biti visoka. A vidje na delu, jer ja to znam, jednostavno iz prakse sudova. Niko nema milosti niti ipak gleda na olakšavajuće okolnosti u situaciji tih takvih krivičnih dela. Jer jednostavno svi mi imamo pre svega decu, sestre, sestričine. Razumete, jednostavno smo tu svi osjetljivi. I ne možete, ja sam sigurna da ćete vi dobiti zadovoljenje od suda adekvatno. Vi znate da je neminovno obzirom vaš bol na to gde ne može živite. Ništa da nadomesti. Da. To svi znamo. Međutim, da se to ne bi dešavalo drugim ljudima, ja mislim da je ovo već pojava. Takva ubistva među partnerima, postoji već pojava. I zaista mislim da centri za socijalni rad treba da preduzimaju određene mere u situacijama gde se to nekako prepoznaje, nagoveštava i tako dalje. Ja apelujem na mlade žene, devojke i uopšte i na mlade momke čak. Nekad se desi da su momci, mladići koji su izvršioci krivičnih dela i postaju ubice, da su oni u stvari žrtve. Ja znam bar nekoliko takvih slučajeva gde su ih te devojke nekako provocirale na određeni način i tako dalje. Oni su, izazivale, htele su da izazovu njihovu ljubomoru, nesvesne dokle to može da ode. Nesvesne dokle to može da ode. Nijedno od njih nije palo na pamet da može da bude ubijena, što znači da nisu dobro poznavale te svoje partnere. Pa su išle preko granica gde to, ne kažem da je to ovdje slučaj, ne znam ništa o ovom vašem slučaju, ali znam u nekim slučajima, bukvalno su ih pravili ljubomornim i to preterano do krajnjih granica, želeći da im oni na taj način pokažu ljubav. E, onda su im oni pokazali ljubav na taj način što tih devojaka više nema. Razumete? Tako da, molim? Završite, završite. Da, tako da to je moj savet svim tim mladim ljudima i mladićima i devojkama da jednostavno nema potrebe, kako to oni kažu sad u žargonu, da gasiraju jedni druge, jel? Da izazivaju ljubomoru, da prave scene namerne.
koje će izazvati ljubomoru kod drugog partnera, jer za Boga tako će on pokazati da je voli ako pokaže ljubomoru i tako dalje. Dakle, jednostavno moj apel svim tim mladim ljudima je da da se ne igraju sa životom, jer nikad ne znaš gde je taj onaj frc, gde je ta linija razdvajanja između ljubavi i neke lične sujete, ili jednostavno imate ljude koji nemaju prag tolerancije i to je to. I ide se preko njihovog praga tolerancije, opet iz nekog nedovoljnog poznavanja ili iz nekog inaćenja i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, ljudi treba da imaju više razumevanja međusobnog. Da ponovim, ova emisija, izvinite, ova emisija je ipak o Violeti, upravo zato da ne bi bila jučerašnja vest i da ne bi pokrili, da ne bi pokrila opšta situacija, a vi računajte da Violeta nije jedina. Da. Ali Dragiša jeste. Dragiša je, dakle, otac koji je podigao sam od 6 meseci ovu devojčicu i koja nikada nije pravila nikakve probleme, koja je završila školu, položila vožnju, dobila posao i podigla karticu da sačeka svoju prvu platu. Obzirom gde živite, vi znate da ćete vi sresti njegove roditelje kad tad? Prije ili kad? Pa srešću, jel? Treba oni da se stide mene, a ne ja njih. Ne mislim da treba vi da se stidite, daleko od toga. Da, oni treba da se ponizvane. Mene uopšte nisu nazvali, nisu mi nešto, neke osaočiće, nešto da su me ublažili neki bol. Ali moguće da vam ublaže, da zovu njegove roditelje? Ne moguće da me ublaže bol, znači taj bol je neprevaziđen. Na ruci ima 5 prstiju, koji god osjećate boli, a meni osjećam cijela ruka. Znači ništa ni za mene ni ostalo. Neću da branim ni te roditelje, ali hoću samo da vam kažem jednu stvar. U takvim situacijama mnogi ljudi ne znaju kako da se ponašaju. Ja znam od stavove mnogih roditelja iz tih takvih situacija. Moguće da ti roditelji ne smeju da vam se jave, da ne bude da nešto utiču na vas i tako dalje. Moguće je, zaista. Jer ljudi su u takvim situacijama, ne želim da ih opravdavam, daleko od toga. Ali ja vam kažem da ljudi u takvim situacijama ne znaju kako da se ponašaju, da li smeju da vam se javljaju. Ja imam situacije gde su se roditelji, porodica, onih koji su okrivljeni za izvršenje krivičnog dela, javili suprotnoj strani i naišli na razumevanje. Razumete? A imam također situaciju gde su se javili suprotnoj strani i naišli na krvi nož. Razumete? Tako da, apsolutno mene kad bi pitali, ja ne bih znala šta da im kažem. Naravno, ja bih uvek rekla, probajte da kontaktirate. Ne znam šta da im kažem. A vi znate da će oni sada verovatno braniti svog sina, verovatno. Pa, ali ne bi trebalo da verovatno. Vi bi im rekli da ne treba da ga brani. Da je moje dete tako nešto uradi. Kao što je njino dete uradilo mom dete. Ja bi se istog sekunda odrekao tog deta. Ne bi rekao ni da se ubija, ni da se ne ubija, rekao bi da nije moje, da mi ne treba takvo dete. Gospodin Jelena, ja bih morao malo da prokomentarišem kolegin. Ajde, ostavimo to pravno, nemojte mi zameriti, ostavit ćemo. Kolegin se je pomenula neke stvari koje su mene malo zaparale. Moje, znači, kolegin je advokat, lepo je biti advokat. To je lepa profesija, kad odbraniš krivog, osjećaš se... Jeste li advokat, izvim? Da, da. Osjećaš se kao Bog. Kad odbraniš krivog, osjećaš se kao Bog. Oprostiš samo grehove. Kad zadovoljiš pravdu, osjećaš se kao car. Zaveo se red. Najgore je kad ne postigneš zadatak cilj. Što ste vi prvo rekli, Dragiši? Ajmo da se vratimo. Nemojte bežati u pravne aspekte. Ima emisije koje se time bave i sud će se time baviti. Ja bih samo dozvolio. Šta je prvo što ste rekli, Dragiši, kad je on došao krvav od svog deteta i vi ste prvo rekli, specifičan je slučaj jer se ubica vozio sa njim do doma zdravlja u pratnji, lešu u pratnji tela. Šta ste rekli, Dragiši, kao čovek, ne kao advokat? Ima i advokatske priče će biti. Dobro. Biće na sudu. Ali ja, ako dozvolite, samo koleginice odgovorim. Ne, molim vas da odgovorite na ovo. Šta ste rekli, Dragiš? Ja prvo kad sam vidio Dragiš, kad sam došao na saksu, kad sam vidio Dragiš, prve moje reči su bile zašto ga nisi ubio kao čoveka. Što ga nisi ubio? Da, zašto ga nisi ubio. Ko vas je još pitao što ga nisi ubio? Je li vas još neko? Samo? Svi. Svi su vas pitali što ga nisi ubio. Ja odgovorio, možda bi to dok sam ja njega ubio, ja bi nju spasio. Možda je falio taj minut.
pet minuta dok se ja borio. Da ste došli dva minuta ranije, ona bi bila živa. To je jedino što ocu prolazi. Vi držite mrtvo dete, ubeđeni da je živa. Ono je toplo u rukama mojim. Toplo u rukama mojim držim ga i spašava. Zato sam ja trudio se da spasim svoje dete. A njega će ubiti kasnije, imam vremena za to ako se ubija. I nemojte, molim vas, znači to ne smete da izgovorite, ni vi, ni kolega, ni bilo ko drugi. Šta su me pitali, komisije i to, da to kaže. Krvna osveta našim zakonom nije dozvoljena i ubistvo iz krvne osvete predstavlja... Uz dužno poštovanje, naravno da treba da objasnite kakav je zakon. Ja vam govorim što govore ljudi među sobom. Odgovaram što su mi komisije rekli, zašto nisam to uradio. Ja pitam šta će reći, nisu to lajci, to su ljudi. Vidite, ubijeno mu je dete na njegove oči. Ja zaista ne mogu da učestvujem u emisiji u kojoj bi se podsticala krvna osveta. Ako ćemo mi ovde da propagiramo i da kažemo da je u redu da se podstiče otac da ubije nekog ko je ubio njegovo dete, ja u tome ne mogu da učestvujem. Izvinite, niti mislim da to tako treba, niti želim da to kažem. Naravno tako ne treba. Samo malo, molim? Naravno tako ne treba. Ali dozvolite, kolegi. Ja sam rekao kao čovek, sad sam u trenutku rekao kad sam prvi put video njega. I nisam rekao samo ja. Na sahrani je bilo preko 1000 do 1500 ljudi. Izvinite, kolega, vi kao advokat ne smete to da kažete nikada. Zato što ste advokat 24 časa. Advokat ne sme, advokat u svakom trenutku mora da pazi i na ono što radi i na ono što govori. Posebnu težinu ima to kad vi to kažete. Molim vas, gospodine, ja vam savjetujem. Zbog svoje ćerke, da bi imao ko da odlazi na groblje, ja vam savjetujem i ja vas molim da vam ne pada na pamet da ubijete tog momka ako ikad dođete u priliku. Verujte, on će se ždrati i prolaziti kroz tešku patnju. Možda biste vi njemu olakšali ako biste mu prekratili muke. Tako da, ja vas molim i ja vas savjetujem i ja vam i kao čovek, i kao majka, i kao advokat, i kao neko ko poznaje apsolutno sve pravne norme. Savetujem i molim vas da vam to uopšte ne pada na pamet. Pustite vi šta pričaju komšije i šta priča bilo ko. Znači, jednostavno, vi ako to uradite, vi ste više decenije iza rešetaka. Samo zamislite da nema ko da pobere travu sa groba vaše ćerke u tom trenutku, da nema ko da je zapali sveću za zadušnice i, ne znam, da zalije cveće ili kako već. I samo pođite i od toga. Da li bi vaša ćerka volela da vi budete u zatvoru ili da ste na slobodi? Tako da, sigurna sam, izvinjavam se, sigurna sam da na način da postupite na osnovu preporuke opšteg linča svih tih meštana, pre svega ne biste postupili po zakonu, a takođe sigurna sam da to ne bi bila ni želja vaše ćerke, jer vidim je ono na fotografiji, vidim da je jedna fantastična, bistra, pametna devojka, tako da nemojte... Zaboravimo to da vi živite za trenutak da bilo šta njemu uradite. Nećete vi njemu ništa uraditi. Njemu će jednostavno se nastavak života, kako god da bude osuđen, on živi s tim. Razumete? On živi s tim. Ako nije uračunljiv, on ništa neće osjećati. Ali po svemu što ste rekli, deluje mi da je ipak uračunljiv i da će on teško zbog toga patiti. Koleginica, samo da vam kažem, ja se s vama slažem potpuno sve što rekao. Ja opet kažem jedno. Ali se pomenem dve stvari koje ne mogu da prihvatim. A to je, centar za socijalni rad. Pa ni jedna, ni druga porodica, ni Dragišina, niti Dušanova, ne zna gde se nalazi centar za socijalni rad. Nisu imali ni potrebe za centar. Nisu imali potrebe za centar. Ja sam rekla u globalu vezano za pojavu. Ja sam rekla vezano za pojavu. Uvek ima izuzetaka. Vi ste malo čas rekli da je okrivljeni na neki način žrtva. Molim, ja to čujem. Čega žrtva? Čega? Žrtva, dozvoli, žrtva svog samoljublja. Dozvolite, ljubav, ljubomora, kad nekoga voliš, ti mu popustiš. Dozvolim, kad voliš sebe i kad te ja povredim,
ti želiš osvrat. To je nastavstvo izamest samoljublje. Nemojte da mi slučajno kažete. Sve je to tačno, ali ako znate da preko puta sebe imate narcisa, onda ga ne provocirate. Naravno, a dozvoli. Neću da ga provociram, hoću da ga ostavim. Ne, on ne ostavila, dečko. Pa dobro, ne znam, ne govorim, ja ne govorim. Evo, ja kažem konkretnom slučaju. Ja sam rekla da je ovo slučaj. Ne može biti. Ja ne govorim o konkretnom slučaju. Ja sam vama rekla, vezano za neke druge slučajeve u kojima znam da su oni u stvari postali ubice tako što su u startu postali žrtve svojih strasti, jer su te njihove strasti isprovocirane, namjerno da bi se proverilo da li neko nekog voli i tako dalje. I to što sam rekla, to što sam rekla, ja sam rekla u kontekstu da apelujem na mlade ljude da ne provociraju jedni druge nepotrebno, jer nikad ne znate kako onaj tamo na to može da odreaguje. Ja to mogu da poštujem samo ko se ne odnosi na ovaj slučaj. Molim? Ja to mogu da poštujem samo ukoliko se ne odnosi na ovaj slučaj. Vi me niste pažljivo slušali. Ja sam rekla da mi je poznato iz nekih drugih, je li tako, Jovana? Iz nekih drugih slučajeva. I meni je također poznato. E, pa upravo to. Nisam rekla za ovaj slučaj, već za druge slučajeve. Sad je pitanje za Dragišu. Kako se vi osjećate sad u ovim pričama? Vi iz jednog normalnog života ulazite u novine, ulazite u advokatske rasprave, apeli drugoj deci, sve se diže na neki neobičan nivo. Vi shvatate šta se vama dešava? 15 dana je prošlo kako ste sahranili jedino dete. Pa shvatam. Krećem sad polako ponovo u taj rad zbog toga što su malo pre pominjali. Ali teško ide. Teško ide. Ja sam toliko prepolovljen čovjek da pola ne ne. To je jednostavno nešto što ne možete nikom da... Kako da apelujem na neke da paze na svoju decu? Kad moje dete je bilo pažano. U rođenoj kući ubijeno. I bilo pažano. I bilo pažano. I sve dobro. Ako nije od mene, jeste od majke. Koliko je mogla da da. I poslušno. Slušalo, zapošteno. Sve učinio za njom. Da nikog ona povredila nije. Ona je ljudima se javljala na 100 metara razmaha. A koji je razlog bio za to šta ste rekli? Jer, izvinite, nisam... Mi ćemo sad da napravimo sad jednu kratku pauzu. Treba nam. Ovo je zaista kratka pauza, pa nastavljamo emisiju Violeti. Dakle, nastavljamo emisiju Violeti. Za one koji su se sad uključili, Violeta je sahranjena pre 14 dana. 20 puta je ubodena nožem od momka sa kojim je provela 6 meseci i retko se viđala sa njim jednom do dva puta nedeljno. Čim je osetila da joj se ne dopada, ona je raskinula, on se vratio i u njenoj kući, u njenoj sobici. Pred ocem koji je odgajio i pred maćehom je ubao 20 puta, ostao svo vreme sa njima, zatim seo u kola u kojoj je otac odneo svoje dete i ispratio ih do doma zdravlja. I samo im je ponavljao da džabe sve to rade zato što on zna gde bode i zato što njoj nema spasa. Violeta nije jučerašnja vest i dok se pita ova emisija ili iko više u ovoj zemlji, ona ne može da bude jučerašnja vest. Jeste vi spremni na to da će se pojaviti u sudu on, da ćete i njega videti, da će se pojaviti čovek koji će njega da brani i da će tu tek krenuti jedan, možda i najteži deo priče, kada će pokušati da pronađe opravdanje, možda kroz Violetu. Neko vas upozorio na to? Da, ja sam ga upozorio na sve to. Ja sam ga na sve to upozorio da on mora imati odbranu. I koleginica, sveća ovo koleginica, kako se zoveš, je Miša Ognjanović na Gozici, ti je rekao, dragi Mišo, ne verujem da će tvoga ubicu ikada pronaći. A ako ga pronađu, mi ćemo ga braniti. Tako je, to je rekao kolega Tapuško i držeći njemu govor. Kad je Miša sahranjivan, rekao je, iako ikad bude pronađen ubica, opet će neki advokat morati da ga brani. Jer advokat ne brani Delović, da ne brani čoveka. Tako je, koleginice, s time se potpuno slažem. Zašto sam ja malo pre rekao, naš posao je, kad odbranimo krivog, osjećamo se kao Bog. Oprostili smo greh. Kad doteramo pravdu do kraja, osjećamo se kao car, zaveli smo red. A kad ne postigamo zadati cilj, onda se osjećamo bedno i jadno. Ali ste mi Pašiću da je neko vama sada dodelio da branite dušama? A da vam kažem, ja bih, s obzirom da sam rodom iz Batalaga, baš iz Batalaga, neposredni komšija, da je on odrastao uz mene i pored mene,
da je Violeta odrasla tu uz mene i pored mene, ja bi komore napisao obrazloženje i odbio odbranu. Dobro, imate sve razloge da odbijete zastupanje. Imam sve razloge i odbio bi odbranu. Inače, da Violetu ne poznajem, vidio sam ja sa 100 km udaljenosti od njega, nije sporno, ja bih je branio. Zašto on bi odbranu? To je etika i to je profesija. I pa se da vam kažem, i naše je da brani. Ako je u ovom slučaju nesporno, ako postoje očigledni, ako postoje svedoci izvršenje tog krivičnog dela što sam sad čula u međuvremenu, onda svakako je važno prodreti zašto se to desilo. Znate, i to će biti veliki zadatak branioca. Zašto se to desilo? I zadatak suda da utvrdi zašto se to desilo. Jer na osnovu svega što čujem, to se definitivno desilo. Ali zašto se to desilo, to je sad veliki prostor i veliki posao koji treba da se utvrdi. I zbog toga ja kažem da sve to treba da se obelodanjuje i da sve to treba kasnije da bude baš dostupno javnosti i da se to ne bi ponavljalo jednostavno. Kad sam rekla malo pre, mi u stvari mislimo isto, samo vi niste čuli jedan deo koji sam rekla. To se ne, ono što sam rekla, ne odnosi se na ovaj slučaj, već se odnosi na neke druge slučajeve koje ja znam, gde sam čitala spise, gde sam čitala pesme koje piše o njoj, ona njemu i tako dalje. Onda čujem, u nekom drugom predmetu čujem od prijatelja, prijateljica, kako je ona njega pravila ljubomornim, da bi ona bila sigurna da je on voli, ona ga napravi ljubomornim i tako dalje. I onda njemu pukne film i tako dalje. Iz gluposti, izvinite, iz gluposti, iz dečije priče, ovo nije, ispada definitivno da to nije taj slučaj, ali iz gluposti, iz dečije priče, iz nekih mladalačkih igrarija, jedno bude mrtvo, a drugo zauvek završi u zatvoru. Razumete, zato se sa emocijama ne treba igrati. Samo da pitam, Dragiša. Dragiša, sad kada bi vratili film unazad, mi smo pričali, vi ste to dete dobili sa 6 meseci. I on, majka otišla, vi ste ostali sa njom. Školovali ste, vi vas pitali uz pomoć svoje majke i oca. Kako vam je majka? Pa dobra žena. Sad je već izgubila vid, ne vidi. Kako je ona sada? Kako mora, ne znam, ne mogu da opišem. Otac izađe napolje, kuka na glas. A vi? Stežem se, da ne čuje narod. Ne mogu da zapevam, nije prilika. Moram, okrećem se samo izad da nekim poslom radim, da ne bi mislio na to, ali opet moram da mislim na to dete što imam. Što sam imao, stvarno. Sad kada vraćate film unazad i kada bi vam neko dao priliku da nešto promenite, mada ja ne vidim, šta bi promenili? Ne, pa samo da bi vidio nju. Osim to da vidite nju, da li bi promenili nešto u njenom vaspitanju? Ne možete vi, devojko, 19 godina, da držite kući? Ona je vaspitana kako treba. Znači, kažete, nikog ona nije na 100-200 metara koga vidi. Znači, svakom je mahnula. Svakom se javila. A i po momcima prethodnim koje je imala, pravila je pametne izbore. Jes. Baš bili dobri dečaci, dolazili. Prema njemu sam ja ponašao se normalno. Prema, kad je dolazio. A i on prema vam. Da. Znači, ovo, ja koliko sam bio svestan, u ta 3 dana sam ga pre toga, 3-4 dana, pre toga vidio. Normalno mi pričao preko ograde. Da mi se tako nešto desi. Da sam ja loš čovek. Da je neko od moje porodice loš čovek. Da je dede. Deda mi odgaji 8 dece. Svi su po redu, umirali. Samo što je ostao moj otac i njegova sestra od najmlađe. Znači, nigde greške nema. Prandeda mi je poginuo u Bugarskoj, u ratu. Deda umro prirodnom smrću. Stričevi, svi. Nikog je u životu nisu prevarili. Ali da mi se tako nešto desi, ja. U kući za vreme ubistva je bila vaša žena i njeno 2 dece koji su vam bili u poseti. Da. Oni su pobegli kroz prozor kada su čuli otprilike šta se dešava. Da se tamo dere i da ova žena zapeva, da vrišti. Kad su se vratili u kuću?
Pa ne znam, nisam ja tu bio, u stvari kad su mi izneli Violetu. Oni su bili tu i videli? Oni su pobegli iz dvorišta tamo. U tom devojčica se vraćala, misli da je možda tučena pa krvava. I pita njega šta će ju radio. Pošto on ide sa nožom iza naše... Koliko devojčica ima godina? Prva godina srednje škole. Pošto on ide sa nožom iza naše leđa ovako, upratnji nas ovako nož. I ona prelazi njemu sa nožom? Ali malo odmahnuta i pita šta će ju radio. Kaže, nemoj ti da prođeš tim putem kao i ona. Kako je ta devojčica sad? Pa, kad je pošla u školu, posle drugi dan, imala je trzavice, hendikepe neke, na času je vriskala. I pozvala se razredni starešine, mi smo je odveli, pošto oni pripadaju UB-u, odveli je na UB, u dom zdravlja. Pošto to nisu mogli pomogli, odveli za Valjevo, hitno. I na tamo je pregled završen i vraćeno sa nekim tabletama i oporavla se. Da bi se juče desilo ponovo to tako nešto. A dete nešto previđa to. Vraćaju se. Da. A dečak nije vidio ništa. On je pre pobjegao i pobjegao dalje. Nije vidio ništa. Vidio samo kad smo i prolazili. Nedaleko. Nije vidio njega. Kako vam je supruga sad posle svega toga? Pretpostavljam da je ona sad koncentrisana na ćerku. Pa ona je tu i tamo. Nije joj zgodno. Ali ona najviše misli sad na ovo. Šta joj se dešavalo? Šta je videla, da. Šta je videla. Ona, dok su mi nju nosili, šta smo borili se oko Violete, ona nije na svoju djecu nije misli. Nije imala vremena da misli. Znači, ona je ubacili smo u kola, posedali i pravac do ovaj dom zdravlja. I ona je držala glavu ubeđena da je živa. Da. I vikala usput, brže vozi, brže vozi. To mi je vikala, to sam čuo. I više ja čuo ništa nisam dok nisam ušao u dom zdravlja. Jasno. Još jedna osoba je majka Violetina, koja nije živjela sa njom. Jeste u kontaktu sada sa njom? Jesu, jesu. Kako je? Ona je mnogo teže nego ja. Baš je subota, izlazili smo na groblje. Zajedno dođe kod mene sa mužom. Odemo na groblje. Vratio se kod mene, popijemo kafu, sedimo. Ona ne može, ona non stop je na sedetiti na lekojima. Morala je baš preključe dolazila ponovo na grob, jer nije mogla da izdrži, da ne dođe na grob. Ona je baš potrešena. Zoro, pravni okviri u kojoj meri uzimaju to da nije ubijena devojka od 19 godina, nego da je ubijena cijela jedna porodica, da je ubijen i ovaj čovek na svoj način. To ne postoji u ovom slučaju. Znači, gledaju se samo okolnosti, ubice i žrtva. Nisam vas baš razumela, ali... Pa baš, eto vidite, baš u tome što niste razumeli, to onda to hvata te pravne okvire, što bi rekli, ovo zemaljskog suda. Da. Vi ste na ovakve situacije, ne mogu da kažem, navikli, ali... Nažalost, da. Nažalost, jeste. Da. Kada vidite šta je nečije... A verujte da je jako teško biti i branilac u ovakvom slučaju, kad vidite... Najteže je uvek suditi u sudnicama sa crnim maramama, što se kaže, jel? Uvek kad imate neko krivično delo sa smrtnom posledicom, čak i kad je u pitanju saobraćajka, jako je teško učestvovati u tim suđenjima sa crnim maramama. I svi smo mi ljudi i svi mi osjećamo i saosjećamo sa njima. Mislim, to je jednostavno tako. Imate... roditelje koji su dostojanstveni i previše, i to je ovaj gospodin ovde, zaista, do duše imate, retki su slučajevi roditelja koji svojim ponašanjem pokušavaju da postanu važniji od te svoje dece koje su u stvari žrtve. I ima takvih par slučajeva, sam videla u životu, ali ovaj čovek je neko ko svakako će izazvati od svih redom i sažaljenje i saosećanje i jednostavno služit će kao opomena i kao pogled u njega je praktično pogled u sopstvenu savest svih tih učesnika u postupku. Jasno. Od vas se sada možda očekuje... Vidi se da je jedan odmeren, pošten čovek, jedan čovek koji
i jednostavno samo u prevelikom stresu i problemu. Zato apelujem na sve te okolo koji su mu davali savete koji nisu dobri ni po njega, ni po istinu, ni po pravdu, ni po pravosuđe Srbije, ni po pravni sistem, ni uopšte, da se okanu toga, a da on nastavi da živi sa svojim bolom i da se uteši kad ode na grob svoje ćerke i da živi čekajući pravdu. Ja sam prilično ubeđena da će je dočekati. Pa evo, ako koleginica se nastavim, lično mislim da pravni sistem nema okvira da izrekne adekvatnu sankciju okrivljenom za ovakav zločin. Međutim, bez obzira na sve, 65 do 70 km odavde leži devojka, našminkana, otvorenih očiju i nema, optužuje. Gde su moje prava? Gde je moje pravo na odbranu? Gde je moje pravo na život? Gde je moje pravo da spavam, da se odmaram, da radim, da živim? Okrivljeni će imati i branioca i koje kakve nevladne organizacije, bez imene i imenovane, koje će štititi ljudska prava, koje će tražiti ovo, koje će tražiti ono. Tako da pravni sistem, lično mislim, ne može odgovoriti u ovim okvirima i naći adekvatnu sankciju. Bez obzira. Pa mi moramo da postupamo. Mi živimo tu gde živimo i moramo se prilagoditi upravo to. Moramo se prilagoditi tome što će se desiti. I samo oštećeni se mora sa tim pomiriti. Tako. Nema on drugog izbora, jer to je najpametniji način da bi mogao i da posetio ćerku i da računa na sveopštu pravdu, čak šta više, i na neku vrstu mača pravde. Na neku vrstu? Mača pravde. Mača pravde. Univerzalne pravde. Ako me shvatite što ovdje kažem. Što ne podleže ni zakonu i što nije nigde napisano. Ovim ćemo da završimo ovu emisiju. Gledali ste emisiju Posle ručka.